Kako si čuvao Bill Clintona i kako je uopšte došlo do saradnje? I kako si ti zapravo možda i odbrusio Bill Clintonu da se on začutao, zavezao i nastavio dalje? Tu zaslugu što sam ja njega čuo, to on mora da kaže hvala i da zapali sveću našem velikom bati Živoju Negoviću. Jer da ja nisam upio savete i držao se saveta od bate, ja ga sigurno ne bi čuo. Znači, odbio bi ko u tom trenutku što mi je došlo odmanu u glavu, neću da ga radim. Međutim, družići se sa batom, slušajući batu, meni je bat uvek davao savete i jedan od saveta, nije savet, ali njegova priča, on nikada nije odbio ni jednu ulogu u filmu. Makar ta uloga bila 30 sekunde. Tako je, to je. I onda, pošto sam izgubio oca jako rano, nisam želeo, nisam video abatu ko mog drugog oca, ali nisam teo da ga razočaram, jer opet se postavio tako nekako prema meni. Onda nisam teo da ga razočaram i onda sam došao na takvu neku ideju da opravdam sebe pred batom. Ja sam lupio neku cifru i poslao im, rekao sam ima da mi kaže ovo je lud. I neće prihvatiti. Ma kaću, da prihvatimo, možemo kupiti, armiju možemo da organizujemo, a ne njega je. Međutim, ja dobijam, ta su bile 2006. Ta su bile popularne faks mašine. Meni se vraća faks, pošalji nam onaj... Fakturu. Da, fakturu, bank account i sve to. I ja u šoku rekao, da li je moguće? Jer nisam teo da ga radim, da budem sa njim. Međutim, eto, sticam okolnosti. Oni su prihvatili moju cifru i nisam imao gde. I onda prvi taj susret? Prvi susret... Jako, opet kažem, neću da budem loš prema bilo ikome. Prvi susret nije mi rekao ni dobroveče. Znači, izlaska iz hotela do kola, ja sam se predstavio, dobroveče, ništa, on je bio, dobro, ajde, razumem ga. Imao je promociju knjige, bio je knjige pored Miška, milion papira u rukama, verovatno je čito, verovatno je spremao nešto, tako da me, ja razumijem da me ignorisao možda zbog toga. Međutim, u kolima kad je seo, kad sam vidio da se nije, ja sam ono kao delit šanse da postigneš go, znaš, neočekivani neki go. I onda sam ja sam se vezao, namestio moj onaj mali retrovizor, ovaj vozač je upalio auto, ja pogledam, on i dalje u onom poslu gledam u one papire i ja ovako kažem vozaču, pokažem, rekao, i sada tajac, jer ja kažem, ja ne pitam, mi ne pričamo dok nas neko ne pita. I mi sedimo u kolima možda jedno sigurno 5-6 minuta. I ne krećete? Ne krećemo. I onda on samo digao glavu i kao, u čemu je problem? I... Sad moram da mu odgovorim u čemu je problem. Ja kažem, please, can you put the seats belt? Molim vas, da li možete se vežete? I on kao, ne moram ja kao. E, kad mi je to rekao, majstore, sad si se našao. Sad si moj. Sad si na Marakani. Sad igraš kako. Sad ti ja sudim. I onda je bilo, kad rekao, nažalost, moraš da se vežeš, jer ja sam odgovor za vašu bezbednost. Prvo, vi ste bivši predsednik jedne velike države, tako da morate da sve... Ne moram ovo. On je rekao, onda ne idemo nigde. I onda on meni rekao jednom trenutku, pa ja kasnim, rekao, izvinite, ja sam došao na vreme. Vi ako kasnite, kasnite zbog sebe. Ja sam i dalje u kolima, ja sam došao po vas tačno na vreme. I tu je malo bilo, hoću, neću, povuci, potegni. I onda je došlo do tog famous... pitanja kad me pitao odakle si. Ne, odakle je taj akcenat? To se vraćamo sad na onu hrabrost. Znači, ja sam mogao da zvučim... Da kažeš bilo šta. Da zvučim ko Englez ili da kažem da sam, ne znam, bilo šta sam mogao da kažem. Ja sam opet bio diplomata i rekao sam, nije ni vreme ni mesto za takva pitanja. Molim vas, vežite se. I on je opet ponovio.
Ne, ne, hoću da znam odakle si. A ja mu opet odgovaram lepo, diplomatski, nije ni vreme ni mesto. Što se prevežete, krećemo, idemo u hotel, završavate posao, ja vas vraćam. Ne, kao dakle si, ma reko, to ti neću reći. I onda je onako kako je došlo do te neke, neću kažem rasprave, ali... Nesuglasice? Nesuglasice, prebacivanje loptice ko u tenisu i onda se on nabio onako između vozača i mene i ovako mi pitao kao ja ću se vežem ako mi kažeš odakle si. I onda je meni samo krenulo. Samo sam ga pogledao i I'm from Serbia, Belgrade. On se tako zalepio pozadi, uzeo onaj seat belt, vezu se i ono kao, možemo krenemo? Reka, ajte, idemo. I to je bio šahmat? Pa to je bio šahmat. Jesi bio ponosan na sebi u tom trenutku? Mnogo. Osjećao sam se da mi niko ne može ništa u tom trenutku. Tako sam se osjećao. Adrenalin takav da sam ja doživio, da sam bio ponosan na sebe, ponosan na moj grad, ponosan na svoju zemlju. Ne verujem da ću opet uspeti u tom. Ni film mi neće doneti tako nešto ko što mi je donao taj trenutak. I'm from Serbia, Belgrade.